Suština glumačkog bića je da se razvija tokom čitave karijere. Bilo bi tužno da sa 40 godina tvrdim da sam dostigao svoj maksimum, kaže glumac Miloš Biković koji je za svoje mlade godine uradio mnogo. Diplomirao je na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi Dragana Petrovića Peleta. Počeo je da glumi veoma mlad, ali je najveću popularnost stekao 2010. godine u filmu Montevideo, Bog te video. Film je Bikoviću doneo MTV Adria filmsku nagradu i nagradu za najboljeg glumca na Niškom filmskom festivalu, kao i FI Presci nagradu. Također je osvojio i nagradu za ličnost godine. Igra zatim Miku Alasa o ostvarenju Šešir profesora Koste Vujića. Snima za seriju Ravna Gora, kao i nastavak filma Montevideo. Slavni ruski reditelj Oskarovac Nikita Mihalkov dodeljuje mu veliku ulogu u filmu Sunčanica, nakon kojeg kreće u osvajanje ruske publike. Tamo snime 10-ak filmova i serija i dobija status zvezde. Ređuju se kod nas njegove glavne uloge u filmovima i serijama Južni vetar i Balkanska međa. Snima zatim vodeću ulogu u filmu Sluga, koji je postao najgledaniji film u istoriji ruskog bioskopa. Sledi filmska komedija Hotel Beograd, realizovana u rusko-srpskoj koprodukciji, zatim igra u filmu Izazov, prvom koji je sniman i u svemiru. Najnoviji film Miloša Bikovića, Sluga 2, obara sve rekorde u Rusiji. Do sada ga je pogledalo više od 6 miliona ljudi. Od 2023. godine član je Evropske filmske akademije. Zbog velikog angažmana na filmu ima ga malo u pozorištu, gde igra značajne uloge u predstavama Zbogom SFRJ u Ateljeu 212, Dama sa kamelijama u Narodnom pozorištu, Moj sin malo sporije hoda, Kad su cvetele tikve, Bal i laž u Beogradskom dramskom. Ima brojne nagrade, među kojima je ruska državna nagrada Medalja Puškina, nagrada Ministarstva spoljnih poslova za doprinos u predstavljanju i promociji srpske kulture, nagrada za najpopularnijeg glumca Rusije u 2020. po izboru specijalizovanog filmskog sajta Kino Mail, srpski orden Karađorđeve zvezde. Iza tog velikog uspeha stoji talenat i ogroman rad. 10 do 12 sati dnevno je uz glumu i stalno na putu između Beograda i Moskve. Jedan ruski sajt ističe da je Miloš Biković inteligentan i stasit. Ove godine kreće u osvajanje Hollywooda. Izabran je u ekipu 3. sezone Emmyjem nagrađene HBO serije Beli lotos. Stalno preispitivanje Miloš Biković smatra procesom rada na sebi, a rad na sebi i kritički odnos prema sebi je, kaže, put ka uspehu. I dodaje da glumci kao najistureniji ispred umetnika imaju zadatak da promovišu zajedništvo, kreativnost i pozitivne vrednosti. Sad iz ove perspektive ja vidim da to je bilo turbulentno. S jedne strane, razvedeni roditelji, otac koji često nije tu, pa to iščekivanje oca da dođe sa puta i tako dalje. Sa druge strane, 90. inflacija, građanski rat, raspad Jugoslavije, sankcije, pa onda bombardovanje 99. I sve ono što ide, sve one krize koje idu uz tu izolaciju i sve ono kroz što smo kao društvo prošli, pa onda te demokratske promene, to da se ide na demonstracije. Ja sam kao dete išao na demonstracije. Ali mislim da je to nešto što sigurno formira čoveka i daje mu neku, kako da kažem, neki početni pogled na svet koji on kasnije koristi kao svoju polazišnu tačku, a nije ni svestan da to možda nije normalno. Ženidba, to nisam ja. Ja sam više onako Vuk samotnjak. Ja sam tebi rešio da poklonim svoju ćerku. Da ne vidiš da je on zauzet, a? Sad ćemo da ga oslobodimo. Ovo je šala, ne? Ja verujem da se čovjek formira dok je živ i da on svojim delima odgovara na pitanje ko sam ja i da je život zapravo jedno pitanje koje teče u određenom roku i da čovjek do svog posljednjeg daha kao razbojnik na krstu ima pravo i mogućnost da se promeni, da u njegovom životu dođe do onoga što bismo zvali metanoja i da ne preosmisli svoj život. 3, 4. Priči ovoj nema spora,
Gimnazija otkad posta, nije bilo profesora, kao što je Vujić Kosta. Mislim da je to, da sam imao 13 godina, da sam otišao u Nešanu školu glume i on je krenuo da priča o Fakultetu dramskih umetnosti i odjednom mi je otvorio, nisam nikada razmišljao o tome šta ću ja da radim sa sobom u budućnosti. I onda sam počeo da razmišljam o tom Fakultetu dramskih umetnosti sa 13-14 godina i nekako nije postojala neka alternativa. U stvari postojala, ja sam upisao paralelno sa tim filološki fakultet, zato što nisam bio siguran da ću biti primljen. Ali to je za mene bilo neka destinacija ka kojoj sam težio od svoje, recimo, 13. do 18. Dobar dan. A ko su oni? Ne znam, oni su ušli i pitaju da li treba da se lepe plakati. Ko ste vi, momci? Ovo je moj brat Milorad, zovu ga Mića, a ja sam Filip, mene zovu Fića. Pamtim te prva predstava Pepeljuga gde sam igrao, mislim da je to bio kralj, jel? Neko ko brine o cijeloj toj situaciji između princa i Pepeljuge. Tako da dosta je tu bilo. Ja sad i ne sjećam više svih tih predstava. Mislim da je bilo 5 tih predstava i još jedno 5 u Dadovu i 2 u Beogradskom dramskom. Tako da sam ja imao recimo 12 predstava u svom iskustvu, što procesa, što igranja pre nego što sam došao na fakultet. I mislio sam da će mi to smetati, ali imao sam dobre pedagoge koji su uspeli nekako da me spreče da odem u nekom pogrešnom pravcu i da razvijam nešto što ne bi trebalo, a ponajviše da razmišljam da razvijam visoko mišljenje o sebi. Sjećam se tog jutra kada sam upisao fakultet, to je jedan od najlepših perioda u mom životu, jer imali smo i zaista jako dobre profesore na čelu sa profesorom Draganom Petrovićem, koji je po mom mišljenju veliki profesor. Ne znam, ja sam bio jedan od onih studenta koji je uvek terao kolege da prođemo 40 puta scenu. I za mene nekako to bilo divan period i stvarno profesori koji su nas učili su mahom bili sjajni profesori. Mislim da je naša škola jako dobra škola, što sam kasnije imao prilike da vidim kada sam se obreo već u ruskoj kinematografiji, okružen najboljim ruskim glumcima, pa sam imao prilike da vidim koliko je ta naša škola bliska njihovim najboljim školama, a opet drugačija u smislu da ima nešto svoje. What? I'm glad to see you two. Dragan Bjelogrlić je tu kao debitant u režiji. Napravio veoma smele i hrabre poteze, što mislim jeste nešto što njega karakteriše, zbog čega ja njega izuzetno poštujem. Hrabar potez je bio da uzme cijelu generaciju mladih glumaca, ali taj potez se često ispostavio kao recimo Lajanje na zvezde, koje predstavili jednu generaciju glumaca. Često ume da se ispostavi kao dobar potez. On je uzeo novu generaciju glumaca i onda ih je okružio starim bardovima sa kojima je radio i zna šta od njih može da očekuje. No, marinero, no. Tengo esta para los marineros, te va a proteger toda la vida, te va a cuidar. No, yo soy futbolista. ¿Futbolista? Sí, futbolista. ¿Brasilero? No, brasilero. ¡Americano! ¡Americano! Americano. Yo tengo una cosa aquí, mira esta figurita. Para los futbolistas americanos. Belgrado. Serbija, Jugoslavija. Ja sam imao veliki problem sa Montevideom sa fudbalom, jer sam bio degenerik za fudbal i Dragan mi je sam rekao, slušaj, ja glumački s tobom nemam problema, ali fudbal stvarno si nesposoban. I onda, sreća, imali smo i tu dobre trenere, pa su me oni savjetovali i rekli su mi jedna stvar je da ti treniraš na treninzima gde su svi, druga je da treniraš pojedinačno sa nama. Ja sam rešio da napravim nekoliko trikova. Ja se sećam, Neša Nenadović nam je rekao kada su igrali fudbal,
kaže, svako od njih je znao po jednu fintu, ali je znao jako dobro. I kaže, a sve ostalo ništa nisu znali. Kaže, sad ovaj uradi jedan trik, ovaj uradi drugi trik i dodaje loptu i ovaj gleda i kaže, kako ovi igraju fudbal. Ja se setim toga i ja rešim da uradim taj jedan trik, onaj Oxford, ono prebacivanje, i da na osnovu toga, kako da kažem, kupimo poverenje publike da ja stvarno znam da igram fudbal. I onda sam rešio da to u jednoj sceni pokažem i to je bio neki glavni, tako da kažem, moment kada je Dragan poverovao, aha, mogu ja od njega da napravim da izgleda kao da igra fudbal, pošto sam sa tim dramskim scenama i to je bio zadovoljan sa glumačkim delom. Samo desno krilo. Desno krilo? Ma nemoj. Mošo, morat ćeš da tražiš nov klub. On zove iz Ženeve, na srpskom, kaže, ja sam Stanislav, studirao sam sa Kusturicom, radim sa Nikitom Mihalkovim i želimo da vam ponudimo glavnu ulogu da dođete na casting. I ja pomislim, naravno, da to Dragan Bjelogrlić je uzeo, dao nekom slušalicu, sedi negdje i kaže, ajde, zove Bikovića da ga... Ja kažem, neko, ne mogu, snimam reklamu za toalet papir. I on mi na to kaže, je li to Miloš? Rekao, da. Kaže, pa jel ste zainteresovani, dođete na casting? Rekao, ajde, pošaljite mi scenariju pa ćemo da pričamo. Ja kao neću da me ne bi posle prepričavali kako sam naseo na foru. I meni stiže scenarij od 118 strana na ruskom i ja shvatim da ne bi niko sedeo i kucao 118 strana na ruskom, samo da bi mene uhvatio na tu foru. I onda sam shvatio da je stvar ozbiljna. Bio sam tamo na tom castingu, probao sam za glavnu ulogu. Nisam dobio glavnu ulogu, dobio sam drugu glavnu. To je jedina koja je ostala nedodeljena. I prvi snimajući dan mi je bio na onoj Potemkinskim stepenicama gde je Eisenstein snimao Klopnjaču Potemkin, gde smo imali i citat čak iz tog filma, tačno na moj 25. rođendan. 13. januara 2013. I ja sam bio onako, da kažem, da, pritom ja silazim prvi put u kostimu sa brkovima niz te stepenice i dole me dočekuje, to oni zovu masovka, jel, to su statisti, ti Rusi iz Odese i onda mi po njihovoj tradiciji daju šampanjac, tortu i 25 puta me bacaju u vazduh. Imam čak negdje i taj snimak na nekom starom telefonu, nisam siguran gde. Bacaju me tako u vazduh 25 puta i za mene to onako bukvalno kao da mi je Bog na 25. rođendan poklonio to i da, evo, kao ovo ti je poklon od mene. Все сами сделали. Все своими руками сделали. Что, я что-то не видел? Мы что-то не видели? Не понимали что-то? Я все видел, все понимал. Все понимал. Только ручками своими ни к чему прикасаться не хотел. А зачем? Imao sam onda seriju tih projekata koji su bili uspešni, manje ili više. Ja sam gledao da se oni razlikuju jedan od drugoga, da bi ja mogu da se probam i u različitim žanrovima i to što mi u Rusiji zaista, Rusija dala tu mogućnost da, pošto imaju veliku kinematografiju, da mogu da probam i naučnu fantastiku i triler i istorijsku dramu i komediju i svašta nešto. I imam utisak da me tamo cene na osnovu ponuda, na osnovu toga što statistički se moje ime na Fond kino, to je njihov filmski centar. Moje ime je jedno od najčešćih u tome, tako da imam utisak da sam prihvaćen i od njihove sredine i od strane publike, jer ipak ne možete vi publiku da naterate da ide u bioskop, pogotovo ne više puta. Ona će da ide ako joj se film dopada. Tako da, eto, u tom smislu, po tim nekim parametrima, mislim, nezahvalno je da ja govorim o tome kako sam se ja snašao, ali, eto, ako bih bez neke lažne skromnosti po tim parametrima treba da nešto zaključim, mislim, vrlo dobro. Мам, лед трещит. Трещит? Он с тобой разговаривает. У тебя все получится.
господа, Надежда Лапшина и Владимир Леонов. Насколько новая партнерша Леонова соответствует вашим ожиданиям? Это бомба. Буду просить руки и сердца. Серьезно? Ljubav Vrapče iz moje vizure bio nešto između Adama i Kaina. Pa i malo od Raskolnikova. Taj komad se završava rečima kad on kaže u pravu si mama, ja sam kriv, ja sam za sve kriv. To prihvatanje krivice, u stvari prihvatanje odgovornosti je početak pokajanja. I zato je to hrišćanski komad. Zato je to komad o krivici. Zato on na kraju podsjeća na Raskolnikova. Jer on prihvata na sebe to. Sad, da li on odlazi posle toga u Sibir ili ne, ili je taj njegov odlazak, to njegovo disidentstvo, taj njegov egzil, da li je to njegov Sibir, verovatno jeste, samo što je Raskolnikov prvo priznao, pa dobrovoljno otišao u Sibir, a on je prvo zapalio, pa tek posle prihvatio odgovornost. To su sad nijanse, ali to jeste komad koji govori o egu, o aroganciji, o isterivanju svoje volje, o zakonu jačeg, o nepravdi koji je takav sistem i njegovoj nesposobnosti da se takav sistem izbori sa zlom. Glumac u pozorištu osjeća publiku. To je direktan kontakt sa narodom. Znate vi, kontakt sa narodom je uvijek posredan. Vi srećite pojedince. I onda taj pojedinac, kada sretnete pojedinca, onda se uključi njegovo lično i onda to više nije kontakt sa narodom, nego je to kontakt sa tim čovekom. Ali kada imate kontakt sa publikom, to je kontakt sa jednim uzorkom naroda. I onda nekako u toj energiji koju razmenjujete, vi dobijate jedinstven osjećaj. To su ljudi koji su došli, koji su platili da bi došli da nešto podele. Uglavnom, publika misli da prima, ali ta reakcija koju publika daje je ekvivalentna, toliko ekvivalentna tome što glumac daje, da to postaje kolektivni čin. Ta tišina, ona je svečana. Ona je potresna za glumca. Za taj moment kad se dah zadržava. Razlikuje se taj metod od projekta do projekta, nekad od mogućnosti, nekad od vremena, nekad od inspiracije. Recimo da engleski glumci kažu kada nađete cipele koje bi vaš lik obukao, onda ste, ja mislim da je to čak i De Niro posle rekao, onda ste pronašli junaka. Zašto? Zato što od cipela kreće cijela odevna kombinacija, a odevna kombinacija je ono što junak svesno i nesvesno komunicira sa svojom okolinom. Dakle, kako se on odnosi prema sebi i prema svetu koji ga okružuje, se na jedan suptilan način izražava kroz kostim. I to je taj engleski pristup s polja kao unutra, jer kada se to definiše, onda vi kada obučete taj kostim, počnete drugačije se osjećate. Isto kao što se drugačije osjećate kao kad se sredite, hodete drugačije stojite, drugačije gledate. Tako i glumac kada obuče kostim, on ga još više poprimi jer mi smo trenirani da u odnosu na taj kostim da ga integrišemo. A sa druge strane postoji ruski put, a to je iznutra ka spolja, to je analiza teksta, analiza misli, onoga što je autor založio i onoga što se krije između i onog praznog prostora koji je jako važan, gde je autor ostavio mogućnost za tumačenje, a svaki autor hteo ne hteo ostavlja tu mogućnost za tumačenje i onda glumac ispunjava taj prostor smislom koji on nosi u sebi, zapravo nekom svojom istinom koju on mora da ispriča. I
tu se u stvari krije zrno uloge, ono što se zove ядро ili jezgro uloge. Что, kaže, делали серьезные по медицинской части в невесомости? Когда вы сможете дать людей, готовых делать операцию в космосе? Рядом со мной 7 хирургов, которые вызвались полететь на станцию. Всю операционную бригаду туда не послать. Один из вас полетит на МКС. Отличный хирург. Ne može čovjek da bude neko drugi. Čovjek može da bude svoj, ali može da stavlja različite maske. Vi ste drugačiji. Znamo za ljude koji su, znate kad kažeš za čovjeku šta mu bi, tako divan, miran čovjeka, izdrao se ili, ne znam, digao se u vazduh, zapalio. Mislim, čovjek ima u sebi različite vektore i stalno u njemu nešto kulja, krčka se. Iako je s polja miran, u njemu stalno nešto vri. I to što unutra što vri, to je zanimljivo. I to je ono sa čime se glumac povezuje i to su zanimljive uloge. I faktički gluma je paradoksalan jedan proces gde vi stavite masku da biste rekli istinu. Kao i generalna umetnost, to je jedna opsena, jedna laž koja govori istinu. A laž je zato što tamo gde zapravo ne postoji lepota, ona stvara lepotu. I pretvara tu laž u istinu. I traži tu lepotu ili podcrtava njeno odsustvo. Ali u svakom slučaju to je to ganuće. Čovjeka može da gane samo lepota, može da ga dotakne samo lepota ili da isprovocira njeno odsustvo. To jeste ono što je Dostojevski rekao, lepota će spasiti svet. U stvari neće lepota spasiti svet, nego će to ganuće koje će lepota izazvati, omekšati ljudska srca i onda će ljudi omekšanog srca moći da budu malo bolji. Glumci su trenirani da u ljudima prepoznaju postupke koji odaju određene misli. Ali ne mora da znači da su uvijek u životu glumci sposobni da čitaju ljude, zato što glumac sa sobom nosi svoje probleme. I ono što nas sprečava da jasno vidimo smo mi sami. Tako da glumac ne mora da znači da samim tim što je utreniran da to vidi, da samim tim i to vidi. Jer on onog trenutka kad izađe iz pozorišta može toliko da potone u svoje misli da ne vidi najevidentnije stvari. Ali da, trebalo bi da imamo predispoziciju da na osnovu sitnih postupaka, govora tela, prepoznajemo šta ljudi misle. Gospodine, odmah žene mešaš. Sej tamo. Vama, gospođo, svaka čast i poštovanje, ali ovde je reč o trumbeti. Na svima nama je to zlogrdila ta larma. Pravo kaže čovjek. Ja ću od Mitrodana da se selim samo zbog larme. Dete ne mogu da mi spadnu. Trolike ima sine u šišme. Oni ga li punka. Evo, spadimo. Ti da ćutiš smrljušo. Zanat podrazumeva pre svega pismenu analizu, kad kažem pismenu ne mislim na upisanom vidu, nego opismenjenu analizu onoga šta je pisac hteo da kaže, razumevanje autora, što znači da za neki preduslov insistira na tome da glumac bude obrazovan da bi razumeo kontekste. Pa onda, posle te pismene analize, ličnu hrabrost da se učita ono svoje, ta svoja istina. Hrabrost da se veruje reditelju u njegovoj viziji i da se ta vizija upotpuni, da se nadgradi. Što znači da morate psihički i fizički da budete u nekoj dobroj formi ili da se održavate da budete u dobroj formi, da budete dovoljno mentalno stabilni da vas
stvari koje vam se dešavaju ne izbacuju iz stroja, jer za glumce važi da ne sme da budu bolesni, da ne mogu da imaju lične probleme kada izađu na scenu. Meni se dešava da mi, recimo, kolega koji se bavi nekom drugom vrstom umetnosti kaže, ja ne mogu, imam blokadu. Ne mogu. Ne mogu da pišem, ne znam šta mi, na primjer. A glumac, zamislite da ja se izađem na scenu i publici kažem, ja, ljudi, ja ne mogu. Mislim, to ne postoji. Ja sam bokser, a cijelog veka sam mašin bravar, zanatlija. Ruke su mi sve što imam. Eto ti otprilike kao da sam izgubio ruku. Postoje ti momenti, da. To su momenti nadahnuća i u pozorištu su oni češći nego na filmu, zato što je film ipak slika i ipak zavisi od montaže i reditelja. Ali u pozorištu je glumac taj koji vodi proces i pozorište bez glumca ili neke njegove projekcije ne postoji. I da, postaje umetnost u tom trenutku kada se desi nešto što nam je čak i teško da imenujemo. Neki kanal se otvori. Desi se ti momenti, a u pozorištu su oni posebno divni zato što oni umiru u tom trenutku kada se otvore, jer oni su neponovljivi i više nikada se tako neće ponoviti. Ponovit će se slično ili neki drugi moment. To se meni dešava kad igram predstavu jednu za redom, pa u prvoj predstavi je 4. scena bila najbolja ikada, a u 3. su 1. i 7. bila. Ne možete jednostavno da nikada to nisu dve iste predstave, jako je važno da glumac nikada ne juri taj rezultat toga što je bilo. Pa što to kažeš? Pa zato što ih ne zanima. Evo, je vas zanima? Zanima. Evo, viš da ih ne zanima. Zanima? Ne zanima vas, jer shvatite, veruj mi. Stvarno nema ništa posebno u tome što se neko vozi taksijima. Ja se vozim taksijem, ti se voziš taksijem, ona se vozi taksijem, ništa posebno. Kako je kod tebe u salonu? Zar nije trebalo meso da proveriš? Koje meso? Pa što misliš? To je profesija koja se, recimo, danas bori sa tim da se izdvoji od estrade. Mi smo došli u jednu situaciju u kojoj mi moramo da objašnjavamo ljudima zašto se gluma kao umetnost razlikuje od zabavljača. Zato što, da, u glumi postoji zabavni efekat, postoji mnogo toga što je zabavno, jer ako nije zabavno i ako je dosadno, onda ne komunicira ni sa kim. Ali taj sloj iza koji treba da se pojavi i koji ne postoji ni u svim mojim projektima. Nekada su to čisto komercijalni zabavni projekti, često su. Ali postoje projekti koji su zaista pripadaju umetnosti i sad mi smo došli u situaciju da mi treba da objašnjavamo to, da to nije jasno samo po sebi. To je profesija gde vas stavljaju u situaciju da vas prate, da vas slikaju u supermarketu, da prave vesti o vama koje su neumesne i neukusne i nisu zlonamerne. Znate, nekad ljudi misli da vam čine uslugu, ali nisu u skladu sa onim ni kako biste se vi izrazili, ni šta vi o sebi želite da komunicirate. Živimo u jednom svetu u kome je senzacionalizam i clickbait diktira jedan palanački, destruktivni palanački, kad kažem, nemam ništa protiv palanke, nego jedan destruktivni palanački način razmišljanja gde se viri kroz ključaonicu, gde se jedan onako voajerski. Zato što kada se čovek... A zašto je to destruktivno? Zato što kada se čovek poredi sa drugima, onda on ne radi na sebi. С беглыми холопами у нас строго. А почему суда нет? А может, я просто так бегал? Для здоровья? Убийцы! Я готов на руку. Левую. Правую. Любую. Обе. Немедленно прекратите! Отпустите его. Барышня, спасительница наша, заступница наша, благодарствуем! Лиш, скажи хоть что-нибудь. А еще штаны сухие есть? Sloboda pre svega mora da bude osvojena unutra. Ona pre svega mora bude sloboda, za mene pravi izraz slobode je sloboda nad svojim sopstvenim
porivima, tamnim strastima i tako. To je najteža sloboda. Zatim ide sloboda koja čoveku garantuje dostojanstvo. To je sloboda da dišete normalan vazduh, da pijete normalnu vodu, da možete da živite od svog rada. To je, da kažemo, neki neophodni krug slobode takođe. Mislim da se čovjek ostvaruje. Ostvaruje se dok je živ, ruši se dok je živ, uništava se, čovjek je autodestruktivan, ali se i ostvaruje i obnavlja i preobražava i pada i kaje i moli za oproštaj i gradi i svesno i nesvesno. I mislim da pre bih rekao da je to ostvarenost, jedan iskren pokušaj da se postoji. Sreća je od sretenije ili od susreta, gde se kod nas obično sreća vezuje za susret i za drugog čoveka, zapravo ljubav, jel? Ta radost, to ushićenje ili te lepe emocije koje izaziva voljeni čovek, prijatelj, drug, voljena osoba, roditelj, dete. Pa bi ja u susretu, recimo, sreću mogao da od sretenija, jel? A radost je opet malo drugačije karaktera, ona je nešto što tinja, nešto što ima u korenu svoje reči rad. Ko smo pričali o slobodi, da onda da, kroz rad se čovjek ostvaruje i oslobađa i onda tu postoji radost.